Zbogom mojih 30 godina, zbogom moji neostvareni talenti, dobrodošla, hipokrizio, odnesi sav unutrašnji nameštaj. Ti si tsunami u povlačenju i povratni udar atomske bombe. Skinuću čeon i režan i prosuti sumrak volje. Ne mogu da lažem, stigao je umor, pa ležim. Neki se nikad ne umore, neki nikad ni ne žive. Kao svako rađenje je bolna metamorfoza. Jedna noga je nedovoljna za hod. To se reptili u meni svađaju o evoluciji, a sisari kidaju belo meso belim očnjacima na beloj mesečini. Moje telo u čovekolikoj matrici menja kožu. Ne mogu da se pregrupišem, polako presušujem.